Kiki. Moji prijatelji također će renovirati sobe sa svojim ljubimcima. Farbanje zidova nije lako. Moram da ospavam malo. Da li zaista zaspala? Chloe, probudi se. Probudi se. Moramo da renoviramo sobu. O ne, sama neću moći. Chloe spava kao medved, a ne kao devojčica. U redu, neću je buditi. Pokriću Chloe čebetom i uraditi sve sama. Halo, treba nam jedna kućica za pse. Odlično, kućica je već u sobi. Moram da je ofarbam u omiljenu roze boju. Odlično. Izgleda super, ali nešto sigurno nedostaje. Tačno, treba uzorak. Stavit ću otisci svoj šapa na krovu. Da, tako već bolje. Super. A sad ću uz pomoć šablona nacrtati kost. Stavljam šablon sa crtežom, prskam ga bojom u spreju i sve spremno. A sada moram dodati police. Na njih ću staviti svoj pehari. I još ću okačiti na zid naše zajedničke slike sa Chloe. Mi smo tako slatki. I pogledajte moju garderobu. Imam šta god hoćete. Odmorila sam se i spremna da... Kiki, da li si zaista sve ovo uradila sama? Ovdje je tako super. Ti si stvarno genije. Lepota. Meni se veoma sviđa naša soba. A vlasnica izgleda srećno. Tom, smiri se, molim te. Zašto se tako loše ponašaš? Dobro, idi. O ne, šta radiš? Uništit ćeš mi celu sobu. Ova soba mi se ne sviđa. Grozne. Hoću novu, renoviranu. Jesi morao zbog toga da uništiš celu sobu? Sada moram da sređujem sve ovdje. Nijedno mesto nije ostalo netaknuto. Kako si mogao tome? Jesu ovi flasteri za mene? Kako slatko. Baš ti hvala. Sad ću zalepiti ogrebotine i mogu početi sa renoviranjem. Znam. Prvo ću skloniti sve pocepane jastuke, a umjesto njih staviti kućice za Toma. A pocepanu fotelju ću sakriti iza slatkog čebeta. Da, tako već bolje. Sada moramo okačiti tvoje grickalice za nokte da se ne bi više tako grebao. Moći ćeš se penjati gore po njima kao po stepenicama, a ovaj koš ću staviti činiju. To će biti ležaljka za mog mačka Toma. Okačit ću par slika da sakrijem ogrebotine na zidu, a ovdje ću staviti još jednu ležaljku. Tu će biti mali drugar Toma. Čak sam kupila za tebe novu činiju za hranu i posudu za vodu u obliku fontane. Kako ti se sviđa, Tome? Ovo mi se jako sviđa. A vidim da si oduševljen, to je super. Za malo da zaboravim, moram još da napunim tvoj WC posipom. A neću da prljam ruke. S tim se odlično snalazi mali kamion. Super. Šta tu radiš, Tome? Ovo je naš novi drug, a ne tvoja hrana. Ne smeš da diraš Goldi svojim šapama. Tome, budi dobar mačak. Ne smemo da jedemo, prijatelje. Sedi ovdje i razmisli o svom ponašanju. Kako si sladak. Ne mogu da te grdim. Hoćeš da se igramo? Jess, znaš šta mi se sviđa? Čekaj da završim i pokazat ću ti šta sam nacrtala, Bobby. Jel ti se sviđa? Mog hrčka ništa ne zanima. Bobby, možda želiš da te pomazi? Ne želi. A možda hoćeš da plešemo? Hajde. Ni to neće. A šta kažeš na meksički ples, a? Čak ga ni meksička muzika ne privlači. Šta da smislim? Znam! Napravit ću ti lavirint. Tamo ćeš trčati i tražiti izlaz. Sigurno ćeš uživati. Gotovo! A Bobby, napravila sam ti sjajnu kućicu. Hajde da ti pokažem. Ovdje ima sve što voliš. Prošetaj se i pogledaj. Wow, Roxy se baš potrudila. Wow, sviđa mi se ovdje. Tu ima čak i bazen. Odlično. Gdje dalje? Vratio sam se nazad. Bravo, Bobby. Hajde, možeš ti to. Konačno je zadovoljan. A dok Bobby prolazi kroz lavirint, ja ću malo ukrasiti zidove. Okačit ću policu, a na nju ću staviti kućicu za mog hrčka.
A sad ću okačiti točkove u kojima će moći da trči kad mu bude dosadno. I još treba neki tobogane s kućice direktno u lavirint. Mislim da će ovo biti super. A Bobby, da li si pronašao izlaz? O, jesi. Kako si mi sladak? Ali to nije sve. Hoću da zakačim par postera. Pogledaj, to si ti. Super hrščak. Baš cool. Želim još više postera s tobom. O, da. Da li ti se sviđa? Vidi. Wow, a Roxy je super. Napravila mi je sjajnu kućicu. Svaka joj čast. O, sad mi je ovdje baš zabavno. Spreman sam ceo dan da se penjem po cevima. Baš mi je drago što mu više nije dosadno. Ali znate šta? Još treba osvetljenje da ti ne bude previše tamno. Da. A ovdje ću okačiti avion. Baš je sladak. Želim da naduvam još i balon. Tako je. Wow, baš je lijep. Gotovo. O, svaka mi čast. Bobby, hoćeš da letiš? Da, znam da ti se sviđa. Čeri, gdje ćeš? Dođi kod mene. Daj da te skinem. O, duša mala. O, tačno. Smislila sam nešto. Napravit ću ti peskovnik. Znam da mnogo voliš pesak. Mislim da je tog dovoljno. Super. A sad mi treba malo kamenčića da ogradim mesto sa peskom. O, da. Divno. I dodat ću malo veštačkog zelenila. I nekoliko kaktusa. Wow, to je prelepo. Cherry, to je kao tvoje prirodno okruženje, zamisli. Jel ti se sviđa? Što? Ne sviđa ti se? Tačno. Okačit ću ti ljuljašku. Znam da je voliš. I pošto ti se dopada da se penješ po zidu, hajde da ga ukrasim lepim biljkama. O, da, lepota. Sad je ovdje prava džungla, zar ne, Cherry? A moja gazdarica Betty tako brine o mene. Napravila mi je ljuljašku, sviđa mi se. O, mislim da ti treba bazen. I njega sam ukrasila kao tvoje prirodno okruženje, da se osjećaš kao kod kuće. Sigurno će ti se svidjeti. Sad možeš da plivaš. Vidim da ti se jako sviđa. Toliko sam srećna što sam uspjela da napravim za tebe udobnu kućicu. Želim vafle. A šta? A vafle? Pa to je lako. Pazite se, to je zla pegla za vafle. Bu? Jel se bojite, da? Dakle, uzet ću činiju. Brašno, mleko i jaja. Sipat ću brašno u posudu. Zatim razbiti 2 jaja. Dodati mleko. I promešati to sve mutilicom. Tako je. Ovo je prošli vek. Ja imam profesionalni ručni mikser za testo. Sastojci su isti. Brašno. Mleko. I naravno jaja. Samo ću skinuti poklopac i sipati sve sastojke unutra. Zatim ću vratiti poklopac i sve to promješati. Tako je. Odlično. Gotovo testo ću sipati u peglu. To je to. A sad ću dodati M&M's bombone. Svi ih vole. Odlično. Može se peći. Jao, meni ne trebaju nikakvi uređaji. Bit će mi potrebna samo kutlača. Tako je. Ispalo je odlično. A evo mog domaćeg džema. Od višnje. Joj, tegla se ne otvara. Što
Što da radim sa njom? Treba razmisliti. Tačno, traka. Zalepit ću poklopac. I onda ga jako povući. Ovo? A da, baka je mnogo pametna. A sad ću uzeti kapaljku i uvući džem u nju. A sada treba pažljivo dodati kapljice džema na vafle. Odlično. Može se peći. Joj, šta se to čuje? Ovako, eto ti, eto. Ha, kako cool. Sad ću izmrviti ove kolače. Jel bilo glasno, da? Izvinjavam se. Ok, sad mi treba Nutella. Probat ću je. Prelepo. Ne valja jesti toliko slatkog. A sada Oreo kolači i mleko. Promešat ću ih pravo u tegli sa Nutellom. Zatvaram i dobro tresem. Moje testo je spremno. Sipat ću ga u peglu, tako je. Zanimljivo. O, moja vafla je spremna. Kakav miris. Stavit ću vaflu na tanjir i ukrasiti. Koristit ću sirup od jagoda. Tako je. O, baš lepo. O, i moja vafla je spremna. Da vidimo. Hej, zašto se ne vadi? Hajde, sad ću te istresti. Ha, tako je. Sad ću napraviti još jednu vaflu. Sipam testo i pečem. A šta je kod bake? O, a moja vafla je spremna. Miriše ekstra. I izgleda prelepo. Ostalo je samo da je pospem šećerom u prahu. A da, savršeno. Druga vafla je spremna, odlično. Sad ću sipati šlag na prvu vaflu. Što više šlaga. Pa i malo sebi usta, tako je. Gore stavljam drugu vaflu. A sada idu čokoladice. Samo prvu treba rastopiti uz pomoć pegle. Odlično, tečna čokolada je spremna. A sad ću napraviti čokoladnu tablicu. Prvo mlečna čokolada. A sada bela zaslova. To je to. Moja Oreo vafla je spremna. Pogledajte kako je lepo. Svaka mi čast. Jesu svi već završili? Jess, vreme je da probaš naša jela. Wow, koliko svega. Probat ću prvo ovo. Što je to tako tvrdo? Je li to koščica? Za malo da slomim zub, strašno. Ok, probat ću šarenu vaflu. Nije loša. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Wow, Oreo vafla. O, ludo je ukusna. To je sigurno pobjednik. Čestitam. Stvarno? Moja vafla je najbolja. Juhu. A sad mi se jede Cake Pops. Hoćete moći? Naravno, to nije problem za mene. Treba će mi bela čokolada. Sad ću je rastopiti u šerpi. Uključujem šporet. Čokoladu treba stalno mešati da ne bi izgorela. Da, to mi treba. Sad mi treba sir. Dodat ću u njega čokoladu. I sve to promešati mikserom. Tako je. A sada treba sipati to u vrećicu za šlag. A vrećicu treba napuniti do krajeva. Da, odlično mi ide.
Savršeno. Zatim ću iscediti fil u kalupe. I pokriti drugom polovinom. Ostalo je staviti štapiće u specijalne rukice i onda odnesite u frižider da se stvrdne. Odlično. Budite tu, sad ću doći. A evo mojih svežih bobica. Uzet ću višnju. Samo treba nekako izvaditi koščicu. Tačno, imam iglicu. Uradit ću to uz njenu pomoć. Evo kako lako. Sad ću izvaditi sve ostale koščice. Odlično. Sada treba rastopiti čokoladu. Prvo ću je polomiti da bi se brže istopila. A da, to mi treba. I naravno treba stalno mešati da čokolada ne bi izgorela. A umjesto štapića ću staviti svoje igle za pletenje. Nabošću na njih višnje. I nakon toga umočiti višnje u čokoladu. Jao, kako slatko! Svaka mi čast! Pa dobro, a ja ću uzeti štapiće od lizalica. Treba samo pojesti svu karamelu, a brzo ću to ja. A evo Kinder jaja. I oni mi trebaju. Skinut ću foliju sa njih. A štapiće su već spremni. Sad ću nabosti na njih čokoladne jaja. Tako je. Moji cake popsi su skoro gotovi. Treba dodati šlag. Odlična kapica. I naravno nigde bez mojih omiljenih sirupa. Svaki slatkiš će biti različite boje. To je super ideja. Svaka mi čast. Cool. A mislim da je vreme vaditi fil iz frižidera. O, miriše ekstra. Da vidimo. O, da. Savršen oblik. Ukras je već spreman. Jessie jako voli princeze. Uz pomoć vrećice za šlak napravit ću lep crtež. Onda ću dodati šećerne perle i staviti princezu. O, da. Haline su divne. Nadmašila sam sebe. Jao, kakva je to buka? Ovako. Orahe ću izmrviti rukama, kao i uvek. A sad ću ukrasiti svoje bombone mrvicama oraha. Da, super. Jess, možeš probati. Wow, toliko ste mi svega spremili. Probat ću prvo ova čokoladna jaja. Sviđa mi se ovaj fil. Oho, unutra je igračka. Šta je tamo? Wow, kakav sladak prsten sa zecom. Prelepo. Sad imam čitavu kolekciju takvih prstenova, gledajte. Stavit ću ih sve. O, da, baš mi se sviđa. Pa dobro, hajde da vidimo šta je baka spremila. Baš ukusno. A unutra je višnja, cool. Wow, to su princeze. Obožavam ih. Koju prvu da probam? Neka bude ova. Sad ću je probati. Kako mekano i nežno. Kome dati pobedu? Šef je definitivno pobedila. Jako volim princeze. O, hvala ti puno, Jess. A sada hoću italijansku lazanju. Počinjemo za 3, 2, 1. Potrebno je prosijati malo brašna za testo. Tako je. Sad ću napraviti udubljenje
i razbiti 2 jajeta unutra. Zatim to sve treba dobro promešati da ne bi bilo grudica. A sad ću iseći testo na nekoliko istih komada. Svakom delu ću dodati neku boju da bi testo bilo raznobojno. Tako je. Sad imam testo u 5 boje. Vreme je da uzmem aparat za pastu. Svaki komad testa treba pustiti kroz taj uređaj. Da, savršeno. To nije baš lako. Umorila sam se. A sad ću isteći pravougaolnike uz pomoć rezača. Sklanjam višak i to je to. Dalje ću staviti sir u svoj omiljeni blender da bi se izmrvio. Delim sir na 5 jednakih porcija i također dodajem boje. Bitno je sve dobro promešati. Šareni sir izgleda veoma originalno, svaka mi čast. Vreme je da sastavim lazanje. Radit ću to u specijalnoj posudi. Sloj testa, zatim sloj sira, zatim još testa i još sira. I tako do kraja. A na vrh ću staviti sir svih boja odjednom. Savršeno, kao i uvek. Sada to mogu odneti u rernu. Stavljam unutra. I palim vatru s pomoć dugačke šibice. Odlično. Zatvaram i čekam. A gledajte. Da se sir ne prospe, stavit ću rendu u kesicu. Sad ga mogu rendati. Tako je. Joj, umorila sam se. Mislim da će tog biti dovoljno. A sad mi treba specijalna pasta za lazanje. Stavljam prvo listić, onda sir. Tako je. A sad je vreme za moju brusilicu. Treba će mi mleveno meso za moje jelo. Da, odlično. Nastavljam sa slojevima. Pa i na kraju malo sosa od paradajza. I scedit ću ga rukama. Baka je najbolji kuvar. Sad ću odneti to u rernu. Samo da navijem pravu temperaturu. A šta ako budem koristila čips? Sipat ću ga u tiganj i preliti sve kečapom. A sada treba još čitosa i sirnog sosa za kraj. Odlično! Ipak nešto nedostaje. Tačno, Doritos. Probat ću jedan. Joj, kako ljuto. Dodat ću još sira da ne bi bilo toliko ljuto. A sad ću pokriti to poklopcem. Jo, ne zatvara se. Ups, sir se zalepio za poklopac. Dobro, nema veze. Samo ću odseći višak s makazama. Tako je. Jo, ne mogu to da gledam. Moja lazanja je spremna. Ukrasit ću je svežim zelenilom. Belisimo. Jao, kakav miris. Stavit ću još viljušku ovde. Hajde, Jess, draga, probaj. Sva jela su tako različita. Probat ću prvo ovo šareno. Tu je viljuška, ali ni nož neće škoditi. Sad ću odseći pače. Wow, kako lijepo izgleda. Sad ću da probam. To je prelepo. A šta sad da pojedem? Neka to bude bakino jelo. Jedva čekam da probam. Joj,
kako vruće. Probat ću. Wow, oduševljena sam. To je jako ukusno. O, što je ovo? Miriše dobro. Okej, probat ću. Jao, kako ljuto. Moram hitno nešto pojesti. Bakino jelo me je spasilo. I generalno najlepše. Tako da je baka pobedila. A ja pobedila? A hvala ti, Jess. Ti si najbolja unuka. Baš lepo. Tako velika pizza. Oho, baš ti se posrećilo za razliku od mene. Tako mala. Čekajte, ne razumem. Gde je moja pizza? Izgleda da će mi trebati lupa. Da vidimo. Da, tu je. Ali zašto je tako mala? Znači, ja sam ipak imala sreće. Pa dobro. Probat ću je. Baš je ukusna. Ali štete što je tako mala. Ili ću možda naći još parče? Wow! Ovo parče je veće. Naravno da je veće, jer je moja. Skloni se. Na vreme sam sakrila svoju picu. Hajde, Jess, sad je tvoj red. Znam. Sad ću da je probam. Wow, sir se tako dobro razvlači. Pizza je prelepa. Oduševljena sam. To je bilo divno. Super, Jess. Konačno je stigao moj red. Sa koje strane da počnem? Odavde ću, da. Jao, kako ukusno. Pepperoni je moja omiljena pizza. Jao, prejela sam. Ne mogu da dišem. Hajde, Mary, možeš ti to? Jedi. Joj, više nisam sigurna da mogu to, ali trudim se. Hajde, hajde, Mary. Više ne staju mene. Jedem. Hajde, Mary, još malo. Jao, ova pizza je beskrajna. Ostalo je još malo. Da, to je bilo posljednje pače. Uspela sam. Konačno. Joj. Ups. Pa, hajde da nastavimo. Što da ne? Mary. To je pobeda. Oho, ovaj čips je tako mali. Jao. Meni se više posrećilo. Imam najobičnije pakovanje čipsa. Šta je to? Wow, to je najveće pakovanje koje sam ikad videla. Cool. Super, ali ja počinjem. Šta imam ovdje? Da vidimo. Šta? Samo jedan komad? U redu, to je ipak bolje nego ništa. Jel sigurno nema više? Pa dobro. Hej, gledaj gde bacaš. To nisam ja, učinilo ti se. Mary, nisam luda. Pa dobro, bolje da pojedem svoj čips. Da vidimo. Što? Ovdje je samo jedan veliki komad? Kako to? Čekajte, imam ideju. Zavrteću ga na prstu kao propeler. Tako je mnogo ukusnije. Super. Oho, to je stvarno kulema. Bravo. A sad je moj red. Da vidimo šta je unutra. Oho, to je najveći čips koji sam ikad vidjela. Izgleda vrlo privlačno. Probat ću.
O, da. To je neverovatno. A? Šta se dešava? Malo ću probati i niko ništa neće primetiti. Jao, Jess, ćao. Probaj da mi oduzmeš. Hej, to je moje, daj mi. Izvoli. Eto ti. Tako je. Čekaj, a gde je ostatak čipsa? O ne. Stvarno, gde je nestao? Tačno, evo ga. Mnogo volim čips. O, Jess, vidi tvoj čips. Sama ću ga pojesti. Moram brzo pojesti dok me niko nije video. To nije fair. Pa dobro, Jess, izvoli. Kakav mali McFlurry, kao mrvica. A ja imam celu kantu tog sladoleda. O, da. Blago meni. O, gledajte, ovdje imam oko 100 litara sladoleda. Wow, baš ti se posrećilo. Emma, počni ti. U redu. Imam kod sebe malu kašikicu. Mislim da će mi biti zgodno jesti sa njom sladoled. Jo, izgleda da nešto nije u redu. Dobro. Jo, kutija nije jestiva. Dobro. Ni kašika mi više nije potrebna. Bilo je ukusno, ali vrlo malo. Šta me gledate? Mary, sad ti. Pa, dobro. Na mene red. O, da, prelepo. Ali treba će mi slamka. Da, tako je mnogo bolje. Svaka mi čast. Jo, sladoled je previše hladan. Teško ga je piti. Ovo, hoću ja. Joj, kako teško. Konačno sam uspela. Bilo je teško, ali uradila sam to. I, jao, šta se dešava? Mozak mi počinje da se smrzava. Užas. Izgleda da je prošlo. Jess, ti si sljedeća. Da, vreme je da počnem da jedem svoj veliki sladoled. Uzet ću veliku kašiku. To je neverovatno. Super, vrlo ukusno. Želim više. I još više. Devojke, to je prelepo. I jako hladno. Ali više ukusno nego hladno. Ne mogu da se zaustavim. Izgleda da se pretvaram u ledenicu. Smrzla se. Treba nešto smisliti. Obavezno, ali prvo hajde da se pobrinemo za ovo. Tačno, moramo zaštititi Jess od hladnog. Gde sam? Šta se dešava? Hej! O, čao Jess. A mi te spašavamo. Sladoled je zaista ukusan. Zagrela sam se. Dajte! To je moja nagrada. Što? Sve ste pojeli? Kako to? Nema na čemu. Jo? Tako vam mi treba. Baš ste bezobrazne. Hajde da izaberemo šta ćete da kuvate. O, da vidimo šta je tamo. Super! Napravite mi tortu. Hajde, verujem u vas. Treba će mi kokice. A šta ste vi smislili? Pa ne znam, treba razmisliti. Znam. Treba mi pomoć mojih vilenjaca. Evo ih. Šta ste mi doneli za tortu? To je najlepši fil. Hvala. Opa, još i kore. Čak i bela čokolada. To je sve što mi je trebalo. Hvala modernim pomoćnicima. Vidimo se na severnom polu. Šta? Prvi put vidim vilenjace? Okej, nastavit ću da kuvam. Pomešat ću učini kokice i tečni marshmallow. Tako je, odlično mi ide. Hajde da sastavimo tortu. Iscedit ću na korofil. Zatim staviti drugu koru. Tako treba ponoviti nekoliko puta. Odlično.
A sad ću premazati sve filom. Ha, napravio sam zelenu jelku, ali treba dodati detalje. Napravit ću lepe zelene cvjetiće kao ukras. Odlično. Sada ovo više liči na jelku. Hajde da dodamo zelene i crvene konfete. Wow, to izgleda divno. Liči na ukrašenu jelku, jel da? A sad ću od bele čokolade napraviti zvezdu. Miley, kako ti se sviđa moja torta? Super je, Santa, svaka čast. A ja sam odlučila da napravim tortu Sneška. Pogledajte kako ga sastavljam. Sad ću dodati kokos. On baš liči na sneg. Imat ću čak i šargarepu. Preslatko. A sada uzimam čokoladnog sandu. O, slušaj, liči na mene. Šta to radiš? Treba skinuti pakovanje i probati čokoladu. Obožavam, to je jako ukusno. Šta? Ne. Neću da budem na mesto ove čokolade. Dedo Mraz, šta vam je? Jeste se uplašili? Unutra sam M&M's bombone. To je baš ono što mi treba. Pogledajte kako je lepo ispalo. A sada uzimam mali oreo kolači. To će biti oči mog Sneška. Gotovo. Veoma lepo, Miley. Odlično si se potrudila. Šefe, a šta je kod vas? Ostalo je dodati ukrase. Torta je crvena, a od žele bombona ću napraviti mašnu. I ovo mi treba za ukras. Da, prelepo. Prijatno, mala. Wow, sve torte su jako lepe. Šta prvo da probam? O, ovaj Sneško je jako lep. Oduševljena sam. Wow, to je divno. Svaka čast. A šta je ovo? To je prava šargarepa. Fuj, mrzim povrće. Neću više. A sad ću probati ovaj slatki poklon. Wow, baš lepo. Unutra su čokoladne kore. Jao, to je mnogo ukusno. Takav poklon mi se sviđa. Šta? A ovo je jelka? Nevjerovatno. Jedva čekam da probam. To je veoma ukusno. Ova jelka je mnogo dobra. Dakle, izabrala sam pobednika. To će biti Deda Mraz. Hvala, Jess. Od uvek si bila na mojoj listi dobrih devojčica. Čestitam. Šta da smislim ovaj put? A ruka je pala ovde. Šta je ovo razglednici? O, kakao! Super, treba mi to. Imam dobru ideju. Treba mi samo mleko i čokolada. Pomešat ću u šerpi mleko i čokoladu. Ugreću to sve i promešati. Moja žena mi često sprema ovo piće posle teškog dana. Sipam to u čašu. Gledajte kako lepa boja. A sada treba dodati malo leda. Napravit ću nekoliko pahuljica. Tako je. Stavljam ih u čašu. Čaša se zaledila. Previše hladno. Miley, šta si smislila? Hvala na mančmelu i poki štapićima. A već znam šta ću napraviti od toga. Pogledajte, zar to nije preslatko? A ja imam čokoladno mleko. Treba ga sipati u blender, dodati maltizers i kakao. Da, tako je, ostalo sve promešati. O, da. Ispao je mnogo lep koktel. Sipat ću ga u čašu i ukrasiti sve šlagom. Šlag vole sva deca. Tako je, preko ću sipati šarene konfete. Gotovo. Čekajte, gde ste odneli moje mleko? Treba mi. Imam teglu sa nutelom, ali ostalo je baš malo. Treba sipati čokoladno mleko u teglu do kraja. A sad ću sve promešati.
Pogledajte šta sam smislila. Sad će se sve dobro promešati. Savršeno. Wow, ukus je super. Obožavam KitKat. Moj koktel je spreman. Jess, probaj brže i reci ko je pobedio. Wow, to je baš ono što sam htjela. Jedva čekam da probam. Želim da počnem od ovog. To je kakao u tegli od Nutelle. Ukus je banalan. Dobro, probat ćemo još nešto. Wow, to je sneško od marshmallova i kakao. Super! Da, prelepo. Čekajte, kako hladno. Ne sviđa mi se tako hladno piće. A tu je nešto zanimljivo. Probat ću. Izgleda ukusno. I ukus je jako dobar. Odlučila sam. Pobeđuje šef. Da, pobeda je moja. Priznajte, zaslužila sam to. Hvala, Jess. Odlično ste uspeli. Ostala je posljednja čestitka. Šta ćete sada da spremate? Da, hoću. To je kolač. Hajde, počnite. Ja sam najbolja u tome. Sad ću vam to dokazati. Trebaju mi lizalice. Prvo ih treba istopiti. A kad se lizalice istope, sklonit ću štapiće. Tako. A sad ću naduvati balon. Tok će biti dovoljno. Umočit ću ga u karamel. Da, odlično mi ide. Deda Mrazu, hoćete mi pomoći? Šta treba od mene? Treba ohladiti. Naravno, majstor sam u tome. Hvala. Sklanjam balon i pogledajte šta sam dobila. A sada uzimam čokoladni kolač. Dodat ću malo filo odozgo. Stavljam slatku jelku i pokrivam karamelom. A preko ću sipati malo konfeta. Ispalo mnogo lepo, jel se slažete? Ja sam oduševljena. A gde leti kolač? Treba mi jedan. Nadam se da niste protiv, šefe. Smislio sam zanimljivu ukras. Jako volim svoje jelene koje me voze svaku novu godinu. Ali moj omiljeni je Rudolf. Ali nemojte nikome reći. Deda Mrazo, a da li možete da napravite sladoled u kornetu? Wow, nikad nisam vidjela to. Da, ispao je sladoled. Baš je lep. Hvala puno. Stavit ću sladoled na kolač, napraviti oči, uši i nosić. Wow, prelepo. A Jess, probaj brže. Da, kolači. Svi su tako različiti. Hoću da probam ovaj. Moj jezik. Zaledio se. Ne sviđa mi se to. A šta je ovdje? Wow, pa to je kolač u obliku jelena. Ukus je super. Sviđa mi se. A šta je ovdje? Kako slatko. Jedva čekam da ga probam. Tu je sladoled. Ekstra. Odlična kombinacija. Onaj ko je smislio to, pobedio je. To je mnogo ukusno. Da, pobeda je moja. Najbolja sam. To. Kao prvo, želim da moja kućica za lutke bude savršene roze boje. Ofarbat ću kućicu roze. Da, ova boja je prelepa. Baš mi se sviđa. Super. Još malo. Završila sam. Šta to miriše? Wednesday, šta te radiš? Ja farbam svoju kućicu u ljubičastu boju uz pomoć spreja. Da, hoću da imam tamno ljubičastu kuću. Ova boja odlično naglašava moje raspoloženje. A sad ću dodati detalje. Potreban je balkon. Stvar. Pomozi sa idejama. Donosi sve što mi je potrebno. Hvala. Dakle, sad ću iseći savršen balkon. Odseći ću komadić kartona. U njega ću staviti čačkalice. I eto, dobila sam balkon.
Dodat ću sve detalje i ofarbati balkon u crnu boju, naravno. Tako je. Zatim ću dodati lepe detalje i pričvrstiti balkon za kućicu. O, stvar, šta to radiš? Odlučio si da se igraš sa kišobranom? Daj mi ga. Potreban mi je za prozore. Napravit ću lepe krovove za prozore. A zatim dodati okvire. O da, to izgleda super. Oho, znaš šta? I ja imam lepe okvire sa balkonom. Izgledaju prelepo. Odlično. A šta dalje? Treba razmisliti. Tačno. Potrebna je lepa kula kao u dvorcima. Uzet ću kartonsku rolnu od toalet papira. Odseći ću komadić. A zatim ofarbati ovo u roze boju. Da, tako je. Ostalo je sve ukrasiti i napraviti krov. Eto, moja kula je spremna. Stavit ću na krov. Dalje želim da prekrijem ceo krov šlagom. Kao da je moj krov od oblaka. Obožavam šlag, baš je lep. A ja ću učiniti svoj krov crnim, kao najtamnija noć. Stvar, zakucavaj to bolje. I ja ću isto imati kule, samo u gotskom stilu i stavit ću moj porodični grb. O, cool ideja. A ja ću staviti siluetu svoje glave na kuću. Wow, baš ste lepo sredile svoje kućice. Obe ste uspele, odlično. Sada najzanimljivije. Ukrasit ćete kućice iznutra. Sad ću doterati pesak pravo do kuće. Bip, bip. Stvar, pazi se. Pregazit ću te. Skloni se. Kamion sa peskom je već stigao. Ups, stvar. Jesam ti rekla da moraš da paziš, izvini. A šta to radi Barbie? Šta si smislila? Onako, ništa posebno. Odlučila sam da napravim udobno dvorište ispred kuće. A želim uvek da živim blizu plaže. Rasporedit ću pesak po dvorištu. A zatim staviti ležaljke i stočić sa različitim slatkišima i pićima. A tu će biti bazen. Napunit ću ga vodom. Da, i stavit ću kene unutra. A zatim ću napraviti stazu do kuće. I obavezno mi treba ograda. Gotovo! Žurka na plaži! Juhu! Ovo je baš super! Ajoj, strašno. Kod mene će biti bolje. Uzet ću staru lampu. To će biti nadstrešnica. Stavit ću unutra kauč i stočić. Tu mogu provoditi spiritističke seanse. Dok stvar kopa rupu, ja sam našla seme grobljanskog drveća. Posadit ću jedno kod kuće. Tako je. O da, izgleda baš jezivo. Stavit ću stazu i dodati još nekoliko spomenika kao ukras. O da, tako je. A sad mi je potrebna mračna ograda, kako stranci ne bi ulazili na moju teritoriju. Zastrašujuća rasveta i magla. Odlično. Ovdje je tako jezivo da mi je postalo još hladnije na duši. Strašno lepo. A od vrana će ispasti odlične statue. Gotovo. Oho, vaša dvorišta su potpuno različita. Dok kod Barbie uveliko traje žurka, kod Wednesday može da se snima horror film. Kako lep sladoled! Obožavam! To je preukusno! Hoću da pojedem odmah sve! Svidelo mi se! A štapić mi više ne treba? Šta je ovo? Štapić od sladoleda? Znam šta ću sa njim. I seći ću ga na male komadiće. I obojit ću u ljubičastu boju. Tako je. Od toga ću napraviti drveni pod na prvom spratu. Oho! Wednesday, to je super ideja!
ja želim da stavim lepe stubove na svakom spratu. Eto. I još jedan. Ekstra. Da. Dakle, potrebne su mi crni sunđeri. Zalepit ću ih jedan za drugi, umotati u crnu tkaninu i dobiti udoban kauč. Stavit ću kamin i okačiti moj portret. A tu će biti polica sa magičnim napicima. A tu ću staviti tepih. Eto, moja dnevna soba je spremna. Ovdje je svaki detalj savršen. Užasno jezivo i lepo. Stvar, vidim da ti se sviđa. Uživaj. Kod mene će sigurno ispasti bolje. Dakle, potreban mi je sunđer, lepak i tkanina. Ako sve to spojim, onda će ispasti odlična fotelja. Tako je. Još malo. I eto, ispalo je super. I kauč također mogu da napravim. Okačit ću moj portret, police sa ukrasima i mekani tepih na pod. Barbie, kako ti se sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti. Ja sam ipak najbolja. Ne, nisi. Na drugom spratu ću staviti pod u obliku pločica. Odlično, napravit ću kuhinju. Postavit ću ceo nameštaj. Zatim biljku, par polica, a tu će stati sto i stolice. Stvar, tu ćeš moći da ručaš. Hajde, kreni. Wow! Kako da nadmašim Wednesday? To znam. Ja ću napraviti roze kuhinju. Svi vole slatku roze boju, a ne crnu. Moja Barbie će sigurno biti zadovoljna. Dodat ću samo detalje za udobnost. Eto, uspelo je. Svaka mi čast. Oho, u ovim novinama ima toliko toga zanimljivog. Znate šta? Smislila sam. Ovdje ima gomila sjajnih slika. Sad ću sve iseći i oblepiti treći sprat moje kućice. To će izgledati super. Sigurna sam. Eto, pogledajte, jesam rekla. Zid je ispao tako sjajan. I ja ću ukrasiti svoj zid. Ovdje će stajati sto sa pisaćom mašinom, a violončelo da sviram tužnim večerima. A ovdje će biti mekana fotelja i još ću okačiti slike. I kod mene je skoro sve gotovo. Stavit ću ovdje krevet. Sada moja Barbie ima spavaću sobu. Stvar, dobrodošao. Jel ti se sve sviđa? Znala sam da će ti se svidjeti jastuk od Noevog perija. Devojke, obe ste odlično odradile sve. Vaše kuće su divne. Napišite u komentarima čija vam se kućica više svidjela. Wednesday ili Barbie. Vidimo se uskoro. Ćao. Prvo želim lubenicu. Ali napravite nešto neobično. Neobično? Pa šta fali običnoj lubenici? Mislim da će Molly i njoj biti srećna. A ja ću se odmoriti. Kako smešno. Kako je teška. Šefe, pomozi, molim te. Bako, pazite. Da, sve u redu. Hvala. Dakle, počinjem. Prvo moramo odseći vrh. Tako je. Odlično. Zatim ću umutiti unutrašnjost blenderom. Bitno je da to pažljivo uradim, inače ću se isprljati. Odlično mi ide. Jao, bako, praviti nešto od obične lubenice dosadno. I ja ću krenuti malo težim putem. Već sam zamesio testo koje sada moram sipati u kalupe. Divno. Onda ću uzeti tečni Skittles, koji po ukusu uopšte ne zaostaje za klasičnim bombonama. Sipat ću ga u različite činije. Tako je.
To će dati testu različite boje. U svakom kalupu će biti svoje boje. O, kakva lepota! A sada moram staviti ovo u rernu da se testo ispeče. Vidjet ćemo šta će ispasti. Jedva čekam. A ja moram staviti želatinu u lubenicu. Hoću napraviti bombonu. Ali samo želatin nije dovoljan. A malo meda neće škoditi. Ojo, kako teško. Treba sipati što više. O, šta se to čuje? Pčela, a marš odavde. Uhvatit ću te svakako. Dođi ovamo. Eto ti, eto. Vidi je, kako je brza. Pčela? Ups, izgleda da sam se rešila ne samo pčele, već i Sofiji. To je bolelo. Novi like. Dakle, moje domaće kore su spremne. Sada ih moram složiti jednu na drugu i namazati filom. O da, oblik je savršen. Sada to treba premazati kremom. Gotovo. Baš mi se sviđa. A sad ću opet koristiti tečni Skittles. Ovaj put mi trebaju samo zelene nijanse. A njima ću obojiti svoju tortu kao lubenicu. Trebalo bi da izgleda lepo. Ne sumnjam. Još par dodira. Gotovo. Kako vam se čini? Zanimljivo. Ali žele od lubenice je također veoma ukusno. Samo pogledajte koliko ga ima. Wow. Sada treba pažljivo iseći par komada i staviti na tanjir. A mislim da će Molly biti oduševljena. Svi imaju tako neobične lubenice. Zar ću izgubiti? Čekajte. Imam ideju. Stavit ću Fantu u lubenicu. Tako je. I ja ću imati vrlo neobičnu lubenicu. A Molly, vreme je da probaš. Wow! Sve izgleda tako cool. Sophie, zašto si stavila praznu flašu u lubenicu? To je veoma čudno. Pa dobro, sad ću probati. Oho! A nikad pre nisam videla plavu lubenicu. To je nerealno. I ukus je dobar. Ekstra. Bravo. Hajde da vidimo šta je moja baka napravila za mene. Wow. Divno. Svaka čast. Čekajte. Šef Sam je napravio remek delo. A nikad pre nisam videla tortu u obliku lubenice. To je divno. O, da. A mislim da će ovog puta svi pobediti. Pobedilo je prijateljstvo. A svaka nam čast. Ovog puta bih voljela kokice. Možete li ih napraviti? Naravno. Zato moram brzo skuvati kukuruz. Bako, postoje gotova zrna za kokice. A zašto nešto kuvati? Samo ih treba zagrijati. Sam će to odlično odraditi. Jao, šta je sada ovo? Sophie, prekini. Zrna lete u mene zbog tvog fena. Sad ih moram vaditi iz ušiju. Strašno. Hej, dosta. Šta radite? Šta sam ja kriv? Ojoj, strašno. Ko je to uradio? To je ona. Nisam ja. Dobro, dosta više glupiranja. Ako ideja sa fenom nije uspela, znači spremit ću kokice na drugi način. Koristit ću aparat za vafle.
U njega ću staviti zrna za kokice i dodati malo nutele da bih dobila čokoladne kokice. Odlično! A dok se to sprema, ja ću jesti nutelu. O, da, divno je. A ja ću spremiti kokice na staromodan način, u tiganju. Dodat ću malo marshmallova. Tako će biti mnogo ukusnije. Wow, samo pogledajte ovu lepotu. Sada moje kokice mogu da se razvlače kao sir na pici. Od ovoga ću napraviti kuglice i rasporediti ih po kalupima. O da, odlično mi ide. Ovo nisu obične kokice, već pravi desert. To je baš cool. Bako, kako vam se čini? A nije loše. A moj kukuruz je također spreman. Mislim da će moja unuka biti oduševljena, jer to nije ništa gore od kokica. Ostalo je samo premazati kukuruz maslacem i to je to. Lepota. Jao, čekajte, odakle dolazi taj miris? Nešto osjećam. Jao, Sofi, prestani se igrati. Pogledaj, goruti kokice. Jao, šta? Tačno? Ajoj! O ne, kako ću dati ovo Molly? Dobro, nadam se da voli malo više pečene kokice. Sad ću saznati. O Bože, šta je ovo tako crno? Ne, to neću jesti. Ali kukuruz voli, to ću rado probati. O, preukusno. A to nisu kokice, ali svakako mi se sviđa. Wow, šefe, opet si me iznenadio. Ponovo si pripremio nešto veoma ukusno i lepo. O, ukus je divan. Svaka čast. Ovo je definitivno pobednik ove runde. To, znao sam da ću biti najbolji. U trećem krugu želim nešto ozbiljnije. Hamburger. Hoćete li ga napraviti? Naravno, ti čak ni ne možeš da zamisliš koliko sam hamburgera napravila u svojoj karijeri. Početi treba od mesa. Ipak, pljeskavica je osnova hamburgera. Ja koristim najbolje mleveno meso. Zatim treba dodati biber i so, a onda formirati pljeskavicu. Odlično mi ide. Eto, pljeskavica je spremna. Stavljam je u tigan da se što pre spremi. O, kakav miris. Kako da isečem 2 male pljeskavice? O, tačno. A Sofi, ti si mi baš pomogla. Ova prazna tegla od Pringlesa će savršeno odgovarati. A sada treba da ih ispržim. A dok se pljeskavice spremaju na lepinju ću staviti kečap i dodati druge sastojke. A dakle, treba mi salata, pljeskavica, paradajz, sir i još jedna pljeskavica. Odlično. A da bi se sve držalo, stavit ću štapiću hamburger. Kakva glupost, ovo je mrvica. Hamburger treba da bude veliki. Upravo takav ću ja spremiti. Dodat ću što više sosova. Zatim veliku salatu. Obavezno pljeskavicu. Luk i paradajz. Samo ih treba iseći. Ovako. Još malo sosa. I sve to ću poklopiti još jednom ogromnom lepinjom. To je to. O, prokletstvo, još ništa nisam spremila. Hitno moram da napravim hamburger. Što više sira, to će biti ukusnije. Da, tako je. Ne, i dalje nije dovoljno. Treba još. Sad je super. Pogledajte ovu kulu. To je divno. Gotovo, ja sam završila. Šta si uradila? Uništila si moj hamburger. Šta se desilo kod vas?
A neću da jedem 2 ovih hamburgera, oni su baš ružni. Ali slatki hamburger od bakice ću rado probati. Prelepo! Oduševljena sam. Bez ikakve sumnje baka je pobedila. O, divno. Baš sam srećna.